Znači, da li ste se odmorili, kakvi su, da li su se uopšte slegli utisci od Sinoć? Nisu još, pravo da vam kažem, ja sam posle koncerta Sinoć došao odmah kući, ali nisam zaspao do pola četiri, dok se malo spustio adrenalin, dok su se slegli utisci, nisam mogao da spavam, ali ako mi verujete, ja sam jutros imao i trening. Jesam, tako da, moj prijatelj Goran OK Band se čudi, kaže, ti si imao koncert, imaš i večeras koncert i trenirao si. Evo sad smo baš pričali sa Goranom ispred kada je stigao, kaže on da je toliko teško pevati sa vama i da ste zahtevan pevač, kada se vi nekako fani zajedno, jedva kaže izvučem ja, jer on kaže zahtevan je pevač. Šta vi mislite? Ma nisam ja zahtevan pevač, nego oni se svi nešto kao ono, kao gde posle tebe, ma daj ti još pevaj, majstor, nema mi veze, nema to nikakve veze. Mi svakako imamo ta naša lepa druženja i uopšte je lepo provoditi vreme sa ljudima kao što je Goran OK Band. Sada kada bi morao da opišeš u dve rečenice ukratko od početka tvoje karijere do sada i evo sad ova titula vrhunskog pevača, puna arena, jedna, druga, mogla i treća, kako bi opisao sve u dve rečenice? Ne bih ništa menjao, na početak da se vrati, istim stazama bih pošao i na ista mesta došao. Dovoljno. Evo, juče Arena, danas Arena, pa onda Beč, pa onda... Nije, prvo Kopaonik, pa onda Beč. Prvo Kopaonik, pa onda Beč, ali kako i trening, kako sve to? Odakle energija, snage? Znate šta, kad vi večeras ili sinoć ili sutra na Kopaoniku, nije važno, dođete na tu scenu i u stvari shvatite kolika je to armija ljudi koja vas voli i podržava, pa evo i vi večeras ovde svi, imali šta, imali, onda je to logičan odgovor na vaše pitanje, odakle toliko energije. Pejović juče imao svoj koncert i svoj, a evo Pejović je večeras tu sa tobom, hoće da zapravo... I opet ćete biti zajedno u Beču. Tako je. Zajedno u Beču i večeras smo zajedno i eto, dokaz da mi nismo u stvari nikakvi rivali, ni konkurencija i da prava prijateljstva ne stavlja po stvari. A se slažete da nekako važite baš da te izvođače koji kad treba da razgale pu, kao danas, na primjer, odvjerujem da je specifičan i povod, bio juče 8. mart, uglavnom su parovi tu, a se slažete da ste nekako tu etiketirani malo više? Pa dobro, znate šta, to je prosto, ja, meni je najvažnije da publika sa mojih koncerta ovde zadovoljna. Tako da mi moramo da služimo, da budemo verne sluge i publici i muzici. Kad prestanete da služite muzici, onda prestane i publika da vam veruje. Morate biti ozbiljan sluga muzici i morate ozbiljno vratiti taj dug koji vam je publika dala. Šta to uraditi danas, što se juče nije uradilo, ili da li ima nešto da se... Znate šta, ja mnogo puta mislim, nema ništa da se uradi danas, to je to, na primjer. A onda kad, to sam shvatio, na primjer, sinoć, kad sam završio, od ovoga ne može bolje. I onda, verovatno, ću večeras shvatiti da može bolje. Moramo da vam kažemo da nam je Aco Pejović otkrio jednu vašu tajnu. Koju? A to je da vi imate duet koji se nalazi u pijoci. Nego da se tu neke stvari nisu poklopile. Šta vi zapravo mislite o tome? Da li negde imate u vašoj glavi šta bi moglo da se popravi u radijskom pesmu? Znate šta, ja sam moram da vam citiram moju dragu Marinu Tucaković. Ona je jedna neverovatna žena. U toj pesmi tekst ide, radnja se kao dešava, kao nešto sam ja totalno nekom bedaku, evo, zbog žene, jel, i tu Aca dolazi da mene
da mene spašava iz tog ludila, iz kafane, iz nekog šanka i tako dalje. I sad ja njemu kažem u refrenu, brate, s mesta vodi me, brate s mesta vodi me, ovo ne služi na dobro, ti još plivaš nekako, ja u čaši ronim. Brate, našta spao sam, da se svoje kuće klonim, nekad imao sam ključ, sad moram da zvonim. Eto, neko ide napravi muziku za ovo. Ima muzika. A ima više?